Dobar dan, Mare, dobar dan poštovanim gledalcima. Tri obsesivne osobe, ja ću krenuti od trećeg mesta, to je Boža Jones. Obsesivan je prema realitiju, obsesivan je ovako i u drugarstvu. Na drugom mestu je Uroš, obsesivan je prema Janjušu i prema Aneli. Što bi rekla Maja, hoćete vi mene kući da pošaljete. Ljudima. Boža, volit ću te za tišinu, ako nije problem. Obsesivan je prema ostalim ljudima u kući. Kad god vidiš Janjuša, stalno mu crta srce ovako. I onda kad mu Janjuš kaže, de, be, naš su pičku materinu, on kaže, a što, brate, što mi izbjegavaš? A on mu stalno crta srce ovako i ljubi ga. I na prvom mestu je Miljana Kulić u odnosu sa svim drugaricama i sa doba dečka i sa svima, brate, generalno, koje je ona ikad upoznala ovde u realitiju. Tamara, izvoli. Koju bi navela Miljana Kulić u odnosu sa Bebicom i sa Zolom. Isto tako smo vidjeli prijateljstvo kad je riječ o Bojani. Druga osoba je Uroš. Ne znam šta da kažem. Ne da ljudima mira, ne da živi ni Janjušu, ni Aneli sada, ni Mioni, ni Ša. I treća osoba je Darijan, definitivno. Gdje god dođeš, kad god dođeš, on priča o Sneži i njihovom, ovim, kako se zove, odnosu. Tako da, eto, to su te dvije osobe. Mama, volim te. Na prvo mesto je Miljana Kulić u odnosu prema Bebici i Zoli. Drugo mesto, Uroš, odnosu prema Aneli i Janjušu. I treće mesto je Anđela u odnosu prema Bojanu. Hvala, Nikola. Nikola. Znam da će da biće. Jel to Tom, posle Janjušu? Hvala. A sad, gledocima prvo. Druge vlata. Ovo što radite, kako ste? Navešću tri osobe sada upravo. Pozdrav moju porodicu, volim vas jako. Po mojom mišljenju, jedna od tri osobe jeste Marko Đedović, vezani za... Šta radiš ti? Sve realiti učestnike kolektivno, želi da kontroliš njihove živote bezuspešno, na kao i uvek. Naravno, nekim ljudima koji su primitivni, koji su ovako po nama zvolime, su prepoznati, naravno, pokušao da im kontroliš ljubove na odnose, pokušao da im nameći njegovo mišljenje, koje je samo bazirano na realiti i generalno njegovo mišljenje se zasniva na instant rešenjima. Nikada nema ni za šta racionalno mišljenje. Mislim da se konstantno trudi da bude onako mirođe u svemu. I mislim da se dobro u tome ovako sebe pohvaljaš konstantno da ako radiš odličan posao mišljatora, ali garantujem ti u mom mišljenju sa strani kada slušam komentare koje daješ, ne. Iako se osjećam rezignirano potpuno kad si ti u pitanju, tu sam da odgovorim na pitanje koje sam dobio, razumeš, ja samo obavljam proke, razumeš neke stvari ovdje. A ovo je druga osoba, po mojom mišljenju Ša, on je pokazao da je ovdje bio u ljubavi najviše po mojom mišljenju, ovdje čemu ga navodite, ja postulim s vama da mišljenju da treba da budete neobjektivni. Ali izgleda da ovi ljudi mogu samo da budu neobjektivni, tako da po mojom mišljenju on jeste bio ekstremno posjećivan u ljubavnim odnosima. Nema je obsesivan mentoko. Pokazao ništa i kako, mislim da je on sam svestan toga. Mislim da se možda popravio godinu s godinama, što se kaže, vidjet ćemo to u novonastaloj sagi, zašto me babo uznemiravate dok komuniciram sa masom koja me sluša, pozdrav za ljudsku rasu, ovdje se nalazi. Pozdrav za ponija. Sve sem ljudske rase. Ja sam Antemarija, sve ne pripada mi to ljude. Da vidimo treća osoba. Ne, stavljaj. Pa istravo, možda. E, samo ko može kod u Barbarinu neko da pomogne s ovim mačem koji drži. Pošto je mač kjeri. A da nije priša, da ti još ne vidiš dobro. Nisi se razdanio. Nikola Jovanović.
Možda je Jovanović romsko prezime. Pozdrav za sve Rome. Ljubav ide kroz želu. Pozdrav za sve Rome. Da, Jovanović je romsko prezime, pozdrav za sve Rome. Hvala. Ja sam svetište prezime, ali nema lepšeg prezime na Iskilo. Iskilo nema lepšeg prezime od Jovanovića, ali ja bih da nastavim, ako može, kona ne varvara. Da li dozvoljavate ljudima napolje da čuju mišljenje, da čuju nešto što ima veze sa vezom, razumete? Malo prvo za vezom ne reči rezignano, ja vas pitam šta znači, kada je to rovatno. Koga voli? Da me pitiš, ajde da voli u vodi. Ja mislim da vas jeba. Pa je recimo bila, po mom mišljenju, pošto sam naveo jednu osobu vezanu za, ajde da kažemo, reality učesnike, kolektivno jednu osobu koja je vezana za ljubavne odnose i navešću jednu osobu koja je vezana za broj 3. To me podsjeća malo na mene, ja sam vezan za brojeve 3, 6, 9. Moje mišljenje to jeste opisno konkretno poremeć, ja se slažem sa tim, ja ga prihvatim, ja sam srećan, obožavam brojeve 3, 6, 9, vezan sam za njih duže od 15 godina. Smatram da je Aneri osoba koja je vezana za broj 3. Koristim često prilike da kad god je vidim ovdje da sedi ispred mene, kada dodirne obrvu dva puta, ja kažem jedno se samo dva puta. Vratite čuburc. I onda malo onako pogleda i stvarno dodirne na obrvu treći put. Tako da iskreno meni je to prezanimljivo. Neko bi rekao da, zato što mi je zanimljivo iskreno da si... Kašenom s tom. Svi Đidović što se miješa vrati, Zola i Lady su nominovani. Pa bravo. Čekaj, a stvarno mi se zanimljivo. Meni, brate, evo kao načis. Bravo, Janč, tako fora, najedno mesto, tako je. Jedini u istoriji realitija lik koji nije nominovo. To se nikad nije desilo za 7 godina. Možete zamisliti, on je vođa. On je vođa, ali je prekinuto kad je najslađe. Kad je najslađe. Nominuješ, ali imaš vremena posle emisije, pa sjedi sa njima malo, pa kaži mišljenje o njima. Tvoj glas čuo i nisam ga trošio, ne znam što je ga prema. Toliko ti je bitan glas da gledalci gledaju. Ovo je toliko ti ljubomorni. Prati moj rad, Janiše, znam da sam vam palio. Pratite moj rad, pratite iskrene reči iz moje usta. Dete, Bog dragi čuva. Jel me razumeš, druže moj? Bog nek te dragi čuva. Bog nek te dragi čuva. Kada bi čuvao svakoga po imene, svi anđeli, svi sveci. Bog nebo da čuva sve po imene, hvala Bogu. Hvala Bogu, hvala svemu. Ovo je tako da ja bi da nastavim ovo, pošto vidim da sam uznemirio, da sam uspomenuo njegovu kanumu. Pozdrav za tvoju hanumu, još jednom kažem ti, tako da mi smo javili vezano za broj 3 ekstremno, to mi je onako jako interesantno, to mi je ona čak i priznala jednom prilikom, tako da eto, pogušite i vide se, ako vidite da je nešto dobude, da je kažete smese, to pravo smo lagano, da je kažete da uradi treći put, bit će to njeni simpatično, tako da ću raditi treći put, pozdrav za sve ljude, vole vas, predsjednik, načelnik, najsrednik, a ovi, samo ti čovječ, to znate. Do sada je postičnica. Milana, evo prvo. Najobsesivnije osobe. A nemoj po sebi. 45 ljudi je tebe. Koliko ljudi? Najobsesivnije. Samo me dekoncentraš. Ajde tišina. Stvarno nisam čula. Nisam čula. Najobsesivnija. Nisam čula apsolutno ni zvon, ništa nikome nije probudio. Pa obsesivnija. Sam pojma da imam, čekaj da vidim prvo ko je tu. Dobro da se dekoncentrišem. Polako ljudi. Pusti mi onako, lažo, samo čisto formalno.